Ljiljana Stamenković, Drhtava pesma, Miroslav Mika Antić. Osećam nešto u meni raste. Pomalo bolno, pomalo belo. Kao da nekakve spunjene laste lete kroz moju glavu i telo. Vrte se, prestižu, nešto traže. Od njih se na usni dah užari. Ja ne znam šta ću, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Osećam nešto u meni prska, kao kad pupoljak zenice širi. Zašumi nekakva zlatna trska i neće pod čelom da se smiri. Tu oblog uopšte ne pomaže. Duša se kikoće i krvari. Nešto me muči, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Onda mi zakiti prezrelo leto. Dva grozda, kao dve tople značke. Sve mi u rebrima razapeto, sve okrenuto na glavačke. A sve je ipak luđe i draže. Srce bi prostranstva da ozari. Nešto me muči, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Prirodo, čuj me, laganja nema. Ti bujaj, a ja ću tebe više. I neka ogroman ružičasti vetar u nama dvema diše. I luluj prirodo, zri naopak. Samo mi nemir ne pokvari. Volim te što si zaista tako kao i ja balava za divne stvari.